Dobar dan svima, dragi naši gledatelji Šarenicu u Radio Televiziji Srbije. Veliki pozdrav za sve gledalce, ali specijalno za gledateljke. Na njih moramo misliti 365 dana u godini, ne samo danas kada je 8. mart. Međutim, u tom momentu, u 8. martu, cveće cveću. I zato da se slažu sako, jedna orhideja za Anu Emić. Ja, pa mnogo ti hvala. Dragi gledalci, ali pre svega drage dame, ja vam želim da vam, kao što je Slobodan rekao, svaki dan počne ovako, ne samo 8. mart, da imate uvek pored sebe ovakvog ili nekog sličnog gospodina koji će da vas nasmeje, da bude pažljiv prema vama, da vas čuva. A moj 8. mart ne može lepše da počne uz Slobodana Šarenca i jednog pravog gospodina naše muzičke scene uz Slavka Banjca. Daleko negde, ko zna gde. Slavko, pa dobro nam došli. Bolje vas našao. Uvek divno sa vama, naročito kad počne da. Šta će nam Šarena sada ovde? Toliko smo sve duže. Ne znam zaista. Šalim se, vrati se. Ne znaš koliko te volimo. Dobar dan. Niste mogli bolji dan ili termin da me pozovete u vašu emisiju koju inače jako volim. To je ciljeno sve. Sve vas koji realizujete ovo. Da misli ovo. Ali pesma je prava. I 8. mart i ženama svim, majko, još jedno rodine. Pa sve je tako za ljubav, da. Bravo. Slavko, vi pravo iz studija, je li tako? Krčkate nešto novo. Neverovatno. Nisam uopšte planirao, niti sam se nadao, da će, jer je ostalo još dosta pesama da se sa CD-a ovog poslednjeg, da se promovišu. Međutim, dogodila se pesma. Znači, to se ili dogodi ili ne dogodi. Za par dana će pesma biti gotova. Vrhunski instrumentalisti su svirali. Pesmu je radio Vuk Kandić. Upoznao sam ga pre mesec dana. Jedan vrhunski... Moj bivši komši, mi se znamo 100 godina. Dobro. Bivši komši, okej. Tako je. Jedan divan momak, čovek i... Pre svega. Da kažemo Batakandin sin, da ljudi mnogo da saznaju u kom se radi. Tako je. Znači, to je čuvenog legendarnog Batakandina. Čuvenog instrumentalista i umetnika Vladete Kandića. Tako je. Slavko. I šta je interesantno, zašto je se ta pesma dogodila, vrlo je verovatno da će biti prateća muzika i pesma, naravno, u jednoj od naših jako gledanih serija. O, bravo, bravo. To nam je bio veliki izazov i u narednih 4-5 dana imamo sastanke sa ekipom koja radi tu seriju da vidimo da li ćemo... Da ne otkrijemo da otkrijemo. Svako, hvala na ovom divnom početku. Slušamo vas još do kraja. Samo još nešto. Srećan vam praznik, dragi dame. I evo, pošto ne mogu sve da vas ljubim, preko Ane ću vas popraviti sve. Žao mi je, dame. Grli vas i volim. Hvala vam puno. Hvala vama. Izvolite vi ovde. Izvolite. Tako to radi veći šmeker, vidiš kako to ide. A sad malo poljoprivrede. Imamo mi još dva šmekera, tako? Na svom poslu. Tako je, vodimo vas malo do požeškog kraja. Jeste, počinju poljoprivredni radovi, ali su dva mladića odlučila da sve svoje dobre ideje posvete stočarstvu. Može tako, naš Peđa Stojković. Peđa Stojković. Ruško je dobio ime zato što ima jarko crvenu boju, boju ruže, ovaj, a Miško, po jednom mom drugaru, ovaj, Miško je se rodio na rođendan od mog drugara, ovaj, i bio je jako, ovaj, veselo tele jedno i onda sam dao po njemu ime, drugar naravno nije se naljutio i tako. Ruško, moram i tebe i ti si tu, bre. Dok slušaju radio sa narodnom muzikom, krave opušteno čekaju na obrok koji im sa uživanjem priprema Dragan. On se stara da svakome uz obrok podeli i ljubav koju prema stočarstvu gaji od ranog detinjstva. Da bi se stvorilo nešto više, mora još neki dodatni posao. Ja, hvala Bogu, imam više zanata u ovim rukama. Jedan je
šišanje ovaca, to kreće sad proleće i sezona toga. To mi ovako pomogne dosta u smislu setve. U leto su poslovi oko sena da ima posla jako mnogo. U jesen, kad se već završi sezona, počinje klanje svinja, gdje se bavim i tim poslom. Ne odustajem iz razloga, znam kako su moji preci ovo stekli, kolika su odricanja imali da bi kupili parče zemlje. Do diplome mašinskog inženjera Draganu nedostaje 6 ispita, ali se okrenuo poljoprivredi. Njegov drug iz komšijskog sela, kao inženjer elektroenergetike, vezao je čvrsto korene za domaćinstvo koje je formirao deda Jevrem sa željom da ga mladi dalje unaprede. Pa tako ja gledam. Zato sam ja toliko i radio i da bi im stvorio što više. Mene je celo, tako već, odhranilo, oškolovalo. I mislim da je prokletstvo napustiti svoju dedovinu i napustiti mjesto od koga si potekao. Zato radi na imanju sve poslove, dok kao inženjer elektroenergetike radi projekte. Znanje iz informatike iskoristio je da uradi jedinstveni portal za poljoprivrednike Požeške opštine. Treba da se usavršavamo u pogledu digitalizacije, ali da sačuvamo pravi oblik srpskog sela i ono što vezuje srpsko selo neku tradiciju i neki tradicionalan način života. U domaćinstvu Simovića ne manjka ljubavi prema životinjama, ali bi modernija mehanizacija dobro došla. Da je sreće od ovog posla što radimo, da možemo da priuštimo sebi i priključke koje nam treba i da možemo da kupimo nove. Dragan živi dečački san, a namerava da izgradi modernu štalu i da svoje malo životinsko carstvo u Srednjoj Dobrinji u potpuni konjima formira porodicu i tako učvrsti korene na selu. Vraćamo se ponovo u naš studio i sad pričamo naravno o 8. maštu Danu žena. Najavili smo sve to i kada imate dilemu, dragi moji, šta da im kupite i poklonite? Pa cveće, naravno. One najviše vole to. Iako kažu neka ne mora. To neka ne mora znači da. Obavezno kupi. Ivana Grevski sa nama. Dobar dan, dobrodošla. Ivana. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala vam što ste tu. Vi ste dama koju mnogi pitaju za savjet. Kao ja sad kad sam malih da poklonim cvet. Pitam šta je to mogu da poklonim za 8. mart? Pa kao što ste rekli na početku, svaki cvet je za sebe, ali koji god da izaberete, ja pretpostavljam da nećete pogrešiti jer dame obožavaju cveće. Po čemu biramo? Po boji, po mirisu? Pa ja svojim kupcima uvek predlažem da biraju u odnosu na to kome nose. Da li je to mama, da li je baka, da li je drugarica, po karakteru, po godinama. Šta se nosi devojci? Devojci pa crvene ruže. A šta se nosi baki, mami? Baki, mami recimo može ljiljan, orientalni ljiljan. Može neka saksija lepa, jer bake i mame vole to malo da neguju, da čuvaju, da, neka saksija. Draga moja, koje cveće je najbolje koje si dobila za 8. mart? Ne mogu da se setim, ali gledam sad ove zumbule i predivni su i sad je lako sa njima krenula, jel tako? Jeste, sad su zumbuli krenuli i to je nešto što baš onako kupuju često. Prosto kad unesete u kuću, sve zamiriš. Molim te, pokaži ovu korpicu Slobodane. Mnogo lepo izgleda. Sa ovim lila lalama. Ovo ide u tvoj sako. Da. Ivana, koje su bile onako neke najluđe ideje od kupaca za 8. mart? Je li još uvek ono 101 ruža aktualna ili nije? Pa jeste, ali sada više nije ta klasična varijanta u korpama. Sad su ti plišani boksovi, recimo kao što je ovo, ovo je ok sa 3, recimo crvene ruže. Ali te neke varijante. I sad mi uglavnom ispunjavamo želje, šta god zamisle ljudi. Mislim, svašta nešto smo imali da pravimo u nekoj bicikli, neki hidrirane Benetton ruže. Jel kažete nekad smanji doživlje ili ispunite uvek sve želje? Ne, gledamo da, ok, mi sugerišemo da to ne bude baš prenatrpano, da to izgleda, jer nama je bitno da to izađe iz naše radnje, da izgleda onako kako treba. Nije novogodišnja jelka, nego buket. Ne, nego sve je sa ukusom elegantno, tako da... Prije nego što vas pitam, Ivana, o nekom cveću, ovdje moram da pokažem ovo. A ovo je posebno bitno za muškarce. Ovo je posebno bitno za muškarce. Koja kamera mogu da priđem? Evo je, Đole, ovako, gledaj. Ovo je lepo, kupite dami, cvet... To je čokoladna ruža, inače. A onda unutra bombone. E, kaže Ivana, to je čokoladna ruža. To je čokoladna ruža gore, a vi pojedete bombone.
da se ona ne bi ugojila da god ima cvet samo. Eto, tako se misli na dame. Rajska ptica uvek moderna. Rajska ptica je cvet koji je... To je ovo. Ja mislim da to svi znaju. Rajska ptica je ovo. Tako je. Za rajsku pticu svi znaju cvet koji jako dugo traje i sa tim cvetom sigurno nećete pogrešiti. A ni sa orhidejom, da priznam. Ani sa bombonama. Sad pogledamo što god da izaberete, nećete pogrešiti. Ovo su ruže, su ovo isto nešto... To su čokoladne ruže, isto kao i ova. Prelepo mirišu, ukusne su, možete i da probate slobodno. Pa dobro, sad je 8 mart, to je praznik žena, nije za mene. Misliš mi da probamo? Ovaj meda ide uz ovo, naravno. Meda ide, da, uz tu saksiju, da, to je tako sve aranžirano, upakovano. Ja mnogo volim karanfile. Ko ne voli karanfile, ne voli ljude. Karanfili su ispali iz mode. E, da, karanfila nema više. Pa ima ih, ali nisu više toliko aktueli kao što su nekada. Ali oni mali roze, ništa ne miriše lepo. Karanfili, da, to je drugo. Ivana, mnogo hvala. Evo, čestitamo svim damama praznik još jednom. Ja bih poželjela svima srećen 8. mart. A vi poželite da nam kupuju cveće svakog dana? Ja imam to iskustvo da naše mušterije stvarno svake godine, već dugi niz godina, 4-7 godina smo u tom poslu. Tako da mi nemamo problem. Stvarno, ja moram da pohvalim sve muškarce, a da podsjetim i žene da bi mogle nekad da obraduju muškarca. Hvala. Tako je, hvala puno. Blace, naši prijatelji stigli. Hoćemo jednu svadbu sad da gledamo. Jedna svadba iz Južne Srbije, folklorni ansambl Drainac, naši prijatelji iz Blace. Thank you.
Bravo. Bravo, momci, devojke iz Rinca, iz Blaca. Biće naši prijatelji iz Blaca. Ovo je dobar način da uvedemo priču o ovakvom predstavljanju. Međutim, sada u nastavku spletke, kontraverze, zavere, parlamentarizam, sve to... U apisu. Samo si gledao? Ime. Vratit ću to pogledati. Tako je, prošlog ponedjeljka gledali smo prvu od tri epizode novog igrano-dokumentarnog serijala Apis. Gledamo insert. U 15. do 1. 29. maja 1903. 27-godišnji kapetan druge klase Dragutin Dimitrijević Apis odmarširao je sa svojim drugovima pravo u istoriju. Ali ne marširaju samo oni. Na ulicama su i drugi grupe oficira. I Nikodija Lunjevicu. I sa imanja u Grodskoj dovode u Beograd. Predvodi ih Vojislav Tankosić. Odlučan, prek i surov čovjek. Kao i veliki deo javnosti, ti oficiri veruju da će kralj Aleksandar za prestolonaslednika proglasiti Nikolu. U međuvremenu, Apis upada u dvor. Kapiju mu otvara poručnik Petar Živković. Čuli ste u najavi i istorija parlamentarizma i borba za slobodu, ravnopravnost, ali i mračan svet. Intriga, zavera, Apis i sve o Apisu. Sa nama danas na veliku čast ekipe Šarenice Filip Švarn, scenarista i producent. Dobar dan, dobro nam došli. Koliko samo rukopisa u tom jednom i priča se cele nedelje u Apisu. Je li to za vas, Filip, iznenađenje? Se to očekivalo? Pa, ja ne znam tačno šta sam očekivao, ali sigurno da je Apis jedna od najkontroverznijih ličnosti u našoj istoriji. Dakle, o njemu se govorilo još za života, o njemu se govorilo posle njegove smrti i mnogi, čak i danas u određenim političkim zbivanjima, događajima u proteklih 100 godina, traže i nalaze rukopis tog pukovnika. Dakle, šta je tu bit, šta je istorija? E pa upravo smo to pokušali da rješimo. Moj prijatelj i kolega, režiser serijala Apis, Nikola Lukić i ja, u ove tri epizode dokumentarnog igranog serijala Apis. Sutra gledamo tu drugu epizodu. Krenuli ste od 1903. od majskog prevrata, pa na ovam. Da, krenuli smo zapravo od majskog prevrata, jer to je taj trenutak kada Apis zapravo direktno marširao u istoriju. On ima 27-8 godina, kapetan je druge klase, jer je o jednom užasnom mladom čovjeku, ali već i tada se vidi da je Apis karizmatičan. Zapravo, on je rođeni vođa svoje generacije tih mladih pitomaca, poslije oficira. Apisa onda pratimo kako se ta njegova moć uvećava. Ta moć će vrlo, vrlo brzo se pokazati i to će, Boga mi, osjetiti svi u državi. Osjetit će dinastija Karađorđević, koja je nakon majskog prevrata došla na vlast u Srbiji, ali sigurno osjetit će i Nikola Pašić, koji je gotovo čitavo vrijeme bio predsjednik vlade od majskog prevrata. Na kraju ući ćemo pred Prvi svjetski rat, pokušat ćemo da se pozabavimo dileme. Da li je Apis upleten u sarajevski atentat, odnosno šta je to bila crna ruka, gdje su sve tragovi crne ruke i šta je crna ruka držala čvrsto u svom stisku, da bi na kraju ispratili Apisov put do kraja, a gledalci koji su gledali prvu epizodu zna da je njegov kraj bio pred streljačkim strojem u Bikri kod Soluna 1917. na Solunskom frontu. Filipe, moram da vas pitam koliko je trajalo dugo da se vi spremite za sve ovo, koliko je trajalo pisanje i istraživanje, moram da priznamo njemu, a druga stvar mi interesuje, je li bio dobar ili loš? Pa, reditelj Nikola Lukić i ja smo dugo radili na ovome. Pa ne mogu da vam kažem, ali riječ je sigurno o godinama. Najmanje 3-4-5 godina smo nas dvojica pripremali to, tragali za materijalima, razmišljali. S jedne strane, kad je riječ o Apisu, imate i jako mnogo materijala, a s druge strane i jako malo materijala. Dakle, ima tu raznih političkih podmetanja koje su radili i Apisove pristalice, ali još mnogo više Apisovi neprijatelji, to je s jedne strane. Imate onda mitova i znate kako, kod nas ljudi misle da sve znaju. A sad kada pričamo, dakle, da li je Apis pozitivac ili negativac? E pa to je ono pitanje koje sam ja tokom čitavog ovog serijala postavljao samom sebi. Nekad sam mislio da je pozitivac, nekad sam mislio da je negativac, ali u suštini mislim da Apisa ne možemo da procenimo crno-bijelo.
Mislim da Apisa moramo da gledamo u kontekstu njegovog vremena, a kontekst njegovog vremena je početak 20. stoljeća, kada u Srbiji ima jedan snažan elan, kada se Srbija razvija, kada se stvara buduća država Južnih Slavena, Jugoslavija. I u tom kontekstu, kada ga pogledamo u njegovom vremenu, Apis je bez sumnje pozitivac. Hvala vam. Gledamo sutra drugu epizodu. Da, i pričamo još, da, naravno. Sutra, ja ne bih sad tačno da prognoziram, ali znam da bi trebalo da bude oko 22 reći ćemo sata. Oko 22. Malo ranije od 22 sata. Hvala. Hvala gostovanje. Hvala. Ja ne mogu, mila majko, bez njega. Bez njega mi ovaj život ne treba. Miro, izvolite. Izvolite. Šetala tihom znanom ulicom, da još jednom vidim njegov dom. Ja ne mogu, mila majko, bez njega, bez njega mi ovaj život ne treba. Suze teku, mislim da ću umreti, moram ići, moram ga. Thank you.
Jedan od problema modernog čoveka i savremenog načina života svakako jeste problem gojaznosti. Mnogi ga doživljavaju čisto kao estetski problem. Mnogo je više od toga. Zato je danas sa nama profesor dr. Miroslav D. Ilić. Ono D je važno. Dobar dan. Dobar dan. Doktore, dobro nam došli. Hirurg, inače, je li u redu ova najava? Skloniji smo da problem gojaznosti doživljavamo kao deo lepote i onoga kako izgledamo, možda i kako se osjećamo, ali problem je mnogo veći od toga. Apsolutno ste u pravu. Danas u Srbiji ima preko 50% ljudi koji imaju prekomernu telesnu težinu, a negde oko 20% je gojazno po klasifikaciji Svetske zdravstvene organizacije. Međutim, gojaznost iza sebe nosi mnoge probleme od kojih ljudi umiru i to veoma mnogo. To su hipertenzija, moždani udar, ima nekih šećerna bolest, ima drugih bolesti koje otežavaju život čoveka, policistični jajnici, hormonski problemi i tako dalje. Ono što je ključno jeste da gojaznost čoveku otežava svakodnevni život, biva izložen podsmehu i tako dalje, tako dalje. Međutim, naš je zadatak danas, pre svega u medicini, a i svi drugi ljudi, treba da shvate da je gojaznost multifaktorska bolest. Mnogo ima razloga zašto neki čovek bolestan. I mi treba da drastično odbacimo bilo kakvo optuživanje bilo kog gojaznog čoveka i da jednostavno pokušamo da pomognemo u celoj našoj sredini, počev od školskog uzrasta, jer mnogo dece postaje gojazno, pa sve do lečenja savremenog koje podrazumeva ne samo dijetetski tretman, neke lekove, nego pre svega hirurgiju danas. Šta je problem? Ishrana, brzina, način života. Nekad kad smo bili mali, rekli su pojedi sve stanje da budeš debeo, jednako je biti zdrav. Potpuno ste u pravu. Naše društvo je opterećeno brzom hranom, ekonomskim problemima, nedostatkom vremena, nedostatkom fizičke aktivnosti. Jedan kratak samo detalj. Zamislite ljude hiljadama godina, oni su mogli da prežive, koji su mogli da nagomilaju masno tkivo i da u periodima kad nema hrane i da to troše do novog perioda kad bude bilo hrane. E sad pazite, celokupna populacija sveta u izobilju hrane bez fizičke aktivnosti i zato imamo gojaznost kao svetsku epidemiju. Doktore, kako hirurgija danas pomaže ljudima koji imaju problem sa gojaznosti? Hirurgija je najefikasniji način lečenja gojaznosti. Rade se operacije novom laparoskopskom metodologijom. Postoje nekoliko osnovnih tipova, ali uglavnom su redukcijne operacije koje se svode na smanjenje želuca, odnosno nemogućnosti da pacijent uzme više od 4 do 5 zaloga hrane nekoliko puta dnevno, što je sasvim dovoljno za normalan život. I operacije koje se svode na smanjenje želuca i bajpas, premošćavanje 12-palačnog creva, te se operacije rade kod onih pacijenata koji su ne samo gojazni, nego imaju šećernu bolest koja je ili na početku ili već odmakla i dobiju pacijenti inzulin zbog toga. Prema tome, hirurgija je danas zaista najuspešnija metoda lečenja gojaznosti i treba drastično odbaciti priče o nekim uspesima, lekovima, čudotvornim dijetama. Medicina kaže da je 95% dijeta uopšte na svetu, medicinski kontrolisan na klinikama, apsolutno neuspešno. Što se i događa kod naših pacijenata, mi to vidimo svaki dan. Postoje ljudi koji izgube 30-40 kg, ali zato dobiju vrlo brzo 50 kg. Ova metoda hirurgije, koliko traje? To je doživotno tako ili ima neki period da moramo voditi računa još posle toga? Ne, znate šta, hirurgija doprinosi tome da pacijent može da oslabi na idealnu telesnu težinu. E sada, ukoliko pacijent ne bude bio dovoljno disciplinovan, ako bude nastavio da sedi, ukoliko bude nastavio da jede veoma slatke namirnice, to su čokolade pre svega i šećer i tako dalje, slatki sokovi, Coca-Cola i drugi... Znači disciplina, da nas ne razumeju pogrešno, gledalci, disciplina važi i posle operacije i operativnog toga. Operacija doprinosi tome da pacijent omršavi i da stekne uslove, da može se kreće, da promeni svoj život. Ja kažem to mojim pacijentima da zavole samog sebe, tako je. Doktore, ali čokolada. Doktore, ali to ne znači da je svako, da kažemo, u mogućnosti da bude vaš pacijent. Verovatno postoje mnogo veliki testovi, procesi i procedure dok se, ajde tako kažemo, ne dođe do operacijnog stola. Da, vidite, gojaznost koja ima body mass indeks, mi to izračunavamo odnos telesne mase i površine tela. Ako je body mass indeks 35 i iznad toga i pacijent ima neki od komorbiditeta, znači ima srčani problem, problem pritiska, problem šećer, početka inzulinske
rezistencije, policističnih ovarima, taj pacijent zaslužuje operaciju. I to je pacijent koji bi trebao da ima 2 godine takve probleme i koji nije uspeo da reši standardnim metodama. Da, onda dolazi na operaciju. Ili pacijent koji je skoro, rekli bi, potpuno zdrav, a da ima body mass index iza 40. Međutim, moram da vam kažem, zaista, ja sam operisao i pacijente koji imaju 80 body mass index. To su najteže operacije uopšte u hirurgiji zato što postoji najmanji prostor da se pacijent laparoskopski operiše i tu su i komplikacije najveće. Tako da ja svim mojim pacijentima tražim i molim ih da oslabe pre operacije 10% telesne težine. Evo, a onda se pojavi ovako jedan poslužavnik. Da vam kažem nešto. Prvo ovo, pa se onda vidimo kod vas. Šta drugo vam kažeš? Ovo je sigurno za mene. Vi ste na kolače ili na nas posla ovoga? Hvala vam na ovom svemu. I recite mi samo za kraj, pošto znam da imate bogatu muzičku znanje i istoriju. Šta slušate tokom operacije? Jel puštaju muziku? Da. Klasika, šta? Rock and roll? Ne, uglavnom modernu muziku. Modernu muziku. Ne zavisi samo od mene, tu je 30, 20... Cela ekipa? Tako. Dobro, ne smije se bune. Znaju ko je glavni. Hvala vam puno. Hvala puno na gostovanju. A na modernim venčanjima je i muzika moderna. Tako je. Bliži se maj, bliži se kolektivno venčanje ili ljubav u Šarenici. Pozivamo parove da se prijave. Tradicionalna manifestacija Kolektivno venčanje i ovog 24. maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će svoje sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečani jedinstven način pred televizijskim kamerama uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Prijave za venčanje i snova na broj telefona 0677707070. Dobrodošli natrag, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Violeta Popović je sa nama, direktorka turističke organizacije Blace. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Dobar dan, Violeta. Drago mi je da ste vi sa vašim prijateljima danas u Šarenici. I dajte na početku da onako kažemo mapa Srbije, pa da stavimo jednu tačku da objasnimo ljudima gde je Blace, ako ne znaju. Pa evo, ja ću reći, mi smo po drugi put u emisiji Šarenice. Drago mi je da smo ponovo vaši gosti. Posebno mi je drago što je to 8. mart. A reći ću svima koji ne znaju, a nadam se da malo ima takvih, da je Blace u Topličkoj kotlini i između dve lepe planine, odnosno u podnožju Kopaonika i Jastrebca. U Blace svako ko dođe ima da otkrije nešto savršeno, odnosno Beograđani obično kažu da je Blace mali raj za život. Mali raj za život. Šta ima sve u tom? O malom raju. Šta se možemo da vidimo? Evo, s obzirom da je sada aktualan taj seoski turizam, svako naše selo krije, ima ih 40-ak, krije po neku tajnu ili neku legendu. Samo Blace ima jezero koje je naš budući turistički potencijal. Imamo osnovu za lovni turizam, imamo paleontološko nalazište koje je u jednom našem selu Prebrezi gde ima ostataka starih 16 miliona godina i tako. Znači, za svakog ima po nešto i svako se raduje, imamo verski turizam, znači imamo puno okolo nas, crkava i manastira, imamo Sveca u Panju, jednom selu Vrbovcu kod nas u blizini. To je ono što mogu ovako odjednom da vam kažem. Pomenuli ste 8. marti, pomenuli ste da ima dosta žena, vrednih žena. Ovo je bila neka razlika, da kažemo, prirodnim lepotama, odnosno sadržaju tom. Inače, Blace je mesto, odnosno Blačka opština, mesto izuzetno lepih i preduzimljivih žena, a ja sam danas ovde, zajedno sa mnom, turistička organizacija opština Blace, sve te preduzetnice, odnosno neke one koje su najbolje u svom zanatu dovela da budu gosti zajedno sa mnom. Najbolje od najboljih. Violeta, kad pravimo svi zajedno, da kažemo ovu pozivnicu za naše gledalce da dođu u svaki kraj, svaki kutak Srbije, mi obično pitamo ljude iz turističkih organizacija šta je najbolje od manifestacija, a vas ne moramo ni da pitamo, jer to su dani šljive svakako. Da, svakako. Pa imamo preko 40 manifestacija, a dani šljive su stvarno najjače manifestacije u našoj opštini. To je ono prva asocijacija na Blaci. Jeste, kad kažu Blaci, nama je drago da je tako, jer u tom delu Srbije naša manifestacija je možda najbolja.
najbolja, jer u tom periodu u Blacu oko 80.000 ljudi prođe kroz Blace. Ove godine, izvolite, pozivam sve gledalce, od 21. do 23. je manifestacija Dani šljive. Pored te manifestacije imamo i druga kulturno dešavanja. Pomenuću ja manifestaciju Drajincu u susret, ali turistička organizacija organizuje sajam cveća, vuku pohode, to je recimo s obzirom da je naša opština za lovni turizam pogodna, jedna međunarodna manifestacija i niz drugih. Kalendarski pokrivena sva godišnja godina. Mnogo vam hvala, Violeta. Hvala vama. Šampion. U nastavku Šampion ima 11 godina. Voli harmoniku, ali to nije narodna muzika, već je to ozbiljna, odnosno klasična muzika. Četvrto mesto na svetskom prvenstvu veš u Portugalu. Tako je. Nikola Kričak iz sela Trbunje, jedan ozbiljan šampion, a tek mu je 11 godina. Specijalno za gledalce Šarenice, Čajkovski i Igra malih labuda. Malo čas smo pomenuli kada smo sa Violetom razgovarali i govorili o tome da postoje, kako reče Ana, jake žene u Blacu, ja kažem uspešne, dobre i koje sve znaju. E sad ćemo da imamo šta tačno znaju. Sa mnom su Suzana Veljović, Biljana Vidojević i Marija Pantelić. Dobar dan, drage moje dame, dobrodošle u Šarenicu. Suzana, šta to znaju sve žene Blačkog okruga? Sve tajne čega? Lepog života. Znaju mnogo što šta, ali kad živite u takvoj sredini, znači gde ima mnogo voća, gde imamo negde oko 3 miliona stabala šljiva i gde živite u izobilju takve dobre sirovine, žene su uzele stvar u svoje ruke i krenule u preradu. Tako da, evo ja ispred žena koje se bave preradom. Sam jedan pionir u toj preradi. Tu sirovinu smo pretočili u jedan zdrav, kvalitetan proizvod i pokazali da možemo i u malim sredinama da radimo, živimo i da razvijamo svoj privatan biznis. Mogu da kažem uspešne preduzetnice, neću pogrešiti? Ne, nikako ne. I šta se žene prave kod vas? Barem one koje vi znate ili vi? Ako prave svakakve proizvode lepe, pre svega zdrave, ali da se vratim na ovo što ste rekli, uspešne, ako jedna žena se odvaži i krene u jedan svoj privatan biznis, a uz to pokrene svoju kompletnu porodicu i od toga obezbedi, znači život jedne porodice, za mene je najveći uspeh. Tako je, bravo. Da ne zaboravim, srećan vam praznik danas uz ovo gostovanje. Hvala i ja želim da čestitam svim damama praznik. Da. Dajte Biljani mikrofon da čujemo i Biljanu. Biljana, rekli smo da ima 3 miliona stabala šljive, ali međutim ima mesta i za druge stvari, ili tako? Da, ima i jako puno lepog, svežeg mleka od koga smo mi došli na ideju da napravimo neke lepe proizvode.
kao što je sir, krem sirevi, paprika u pavlaci, kajmak i tako dalje. I vi ste tako pokrenuli svoju proizvodnju? Da, tako je. Je li uključeno cela familija, celog gazdinstva? Pa u tome stvar jeste. Naša porodica cela je uključena u taj posao. To preduzeće smo osnovali ja i moj suprug pre 26 godina. Nama su se priključili sinovi koji rade zajedno sa nama. Sjajno. Cela naša porodica radi i živi od tog posla. Ja mislim da je to prava stvar za recept za uspjeh Srbije, a ne samo Bačkog okruga i sve ostalo. Tako je, porodica. I znači sve i sirevi i ove stvari možemo da probamo kod vas. Jeste. Vi sve to znate da napravite. Da, naravno, pa mi smo pravili to. Aha, dobro. Pravimo još uvek. 26 godina duga tradicija, nije to mala stvar. Tako je. Dobro, dajte Mariji, molim vas, mikrofon, dati ćemo se kasnije. Marija, recite. Ali ipak sada, pored sira, šta još ima? Pored sira imamo znači najkarakterističnije naše slatko domaće od šljive, kako je Suzana govorila. Kako da je nešto drugo slučajno nego šljivo, normalno. Da, imamo ovaj džem od šljive, takođe i sa šećerom i bez šećera. To je znači jedna stvar da se proizvodi prave na tradicionalan srpski način. Ne dodajemo nikakve konzervanse, pektine i druge veštačke dodatke. Znači u pitanju su naši proizvodi i naše voće proizvode. Znači i vi ste pokrenuli proizvodnju, isto? Jeste, ja sam krenula zajedno uz podršku Suzane Veljović, koja možda se kaže da je moj mentor. Ja sam inače... Suzana, lepe reči za vas. Da, ona je idol, uzor, kako god hoćete. Imala sam na koga da se ugledam. Inače, ja sam doktor stomatolog iz skroz drugačije sfere, majka troje dece, moje deca su mala, gledaju šta radim. Bravo. Hoćete i pokušati da nastave to? Ja bih iskreno volela. Ali mora da rade ono što vole, a ja jako volim svoj posao. To je jako važno. Da spremiš šljivu ili da popravljaš zube? Jedno i drugo, zašto da ne? Hvala vam. Dame, hvala vama. Hvala vam puno na gostovanju. Od srca vam želim da budete i dalje uspešne i da ovako lepo nastavite sa ovom tradicijom i svojim poslom. Hvala. Čestito sam vam praznika, to ću ženiti Slavko Banjac još jednom. Iako se pesma zove Džabejoj, ovim damama nije džabe, one su vredne i jake žene iz Bačkog okruga. Slavko, izvolite. Gledam je, promenila se nije. Gledam je, još je lepša nego pre. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Gledam je, sve godine ne vrede. Gledam je, i slike još ne glede. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Džabe joj, što mi kaže idi. Džabe joj, što neće da me vidi. Džabe joj, sve ljubavi bez broja. Džabe joj, kad opet bit će moja. Džabe joj, što mi kaže neću. Džabe joj, što igra na sreću. Džabe joj, neprospavane noći. Džabe, kad bez mene neće moći. Gledam je, promenila se nije. Gledam je, još je lepša nego pre. Gledam je, još uvek je to. Ona koju sam voleo. Gledam je, sve godine ne vrede. Gledam je, slike još ne blede. Gledam je, još
još uvek je to. Ona koju sam voleo, džabe joj što mi kaže idi, džabe joj što neće da me vidi, džabe joj sve ljubavi bez broja, džabe joj kad opet bit će moja. Džabe joj što mi kaže neću, džabe joj što igra na sreću, džabe joj neprospavane noći, džabe kad bez mene neće moći. Bravo, Slavko, bravo. E, a mi ćemo sada da nastavimo ovu osmomartovsku priču o jakim i sposobnim i snažnim ženama iz Blaca. Srbijanka Zdravković pored mene, gospodo iz Blaca, danas biste recimo mogli do jednog modnog salona pa da poklonite vašim damama nešto odate. Srbijanka, na primjer, haljinu kao ovu vašu, može tako? Može. Jel može? Ručni radovi? Jeste. I kako ste vi to u Blacu spojili? Ono što je vaša tradicija, nešto što se sačuvalo od predaka sa trendom? Naravno. Tradicija je uvek u modi. I uvek može da se spoji lepo, moderno. Jel tome treba da težimo? Naravno, treba. Mi često umetke od čipke ubacimo na naše haljine, tako da dobijemo lepe maturske haljine, unikatne. Na primer, bravo, nema niko takve. Nema niko takve. Nešto pleteno, nešto vezeno. Uvek se vidi da je to iz našeg modnog salona. Odakle ideja, Srbijanka? Pa, verovatno iz kuće. Jel tako? Mi u Blacu svi to znamo, svi to pamtimo. Podrazumeva se da žena treba da zna da plete, da veze. Mi svi to znamo, evo, taj komplet je... Jel se to vi radite? Ručni rad. Jel vaš rad? Jeste. Jeste. Bravo. A kažete mi ovako, je li ima ovih mlađih, to uvek pitamo naše goste u Šarenici, je li ima ko da nastavi, da nasledi, je li ima kome da prenesete? Pa znate šta, moja ćerka mnogo više od mene to radi. I nadam se, ona to voli i zajedno smo u salonu, zajedno radimo. I nadam se da će ona to nastavi i ona čak više radi taj ručni rad. Bravo. Ja više za mašinom, a ona više ručni. Vi za mašinom, a ona ručni. Slavice, jel vi kažete blago ovima što mogu za mašinom? Ja ne mogu. Da. Jel tako? Neću reći da ne mogu, jer mogu. Izvinite, ali nećete. Sastavni deo pletenja, predena, prepredanja je, znači svaki gotov proizvod mora posle da se sašije ručno ili mašinski. Znači tu je opet uključeno šivenje. Ali ja većinom radim sa vunom, predem, prepredam. Kakva je vuna u vašem kraju? Moram to da ispitam. Prelepa, ali prejeftina. Prejeftina, to je jedina mana. Jedina mana, prelepa je prejeftina. E, a kažite mi, evo vidimo ovde puno proizvoda, hajde neke da pomenemo. Eno, tamo vaša drugarica Julijana vredno radi neke čarape, čini mi se, doći ću posle do nje. Šta volite onako da napravite? Pa ja najviše volim iskreno da budem kombinaciju vez i konac. To je neko milje ili neko? To je milje. Onda su, to je prelepo. Ovo je prelepo heklano jastuče. Dobro. Ste to vi radili? Da. Evo ga jastuče. Prelepo jastuče. Dobro, šta još? Onda stoljnake, evo prsluke tamo. I šta ćete više, jel da? I dovoljno je. Od vas dosta. E, ali u ovom umetničkom kutku i starom i novom tu je i Marija Đinđić iz sela Albana, Marija slikar i ikonopis Alaban. Mora malo i umetnosti da se onako unese. Marija, vaša haljina, je li to u dogovoru sa damama iz udruženja ili ste to vi sami odabrali? Ovo je sam. Moja sam lična kreacija. Lična kreacija. Kažite mi, je li Blaca inspiracija i uopšte vaš kraj, zavičaj za jednog umetnika, za ikonopis, za slikarstvo?
Pa iskreno jeste. Zato što je pre svega miran kraj. Mogu da kažem da je miran kraj. Miran? Da. Pa i dušu dalo za tako nešto. Je li tako? Da. Je li imate neku posebnu inspiraciju, neki deo prirode vašeg kraja? Možda neku reku ili jezero, planinu? Pa navešću u manastir u Ajdanovcu, posvećen Svetom Đorđu. Tu se, da kažem, tu se duhovno nadahne. Tu se pune baterije. Pune baterije za ostatak dana ili sedmice. Mnogo je bitno za ikonopis voditi liturgijski način života, kako bi se ikona upotpunila, jer ikona ne bi mogla inače da nastane bez sozrcavanja, odnosno sklopu molitve i linije boje ide i stvarenje ikone. Sve to vi tako spojite, da. Sve se to kod vas uplete. Da. Kažite mi, osim molitve, jednog, ajde da kažemo, drugačijeg, mirnijeg načina života, ili druženje sa ovim damama dodatno napuni baterije? Pa naravno, naravno, sve je ovo jedna naša tradicija u tom kraju. Trebalo bi malo više da zaživi. Nek to bude osmomartovska želja vas, dama, može? Pa može. Da pitamo i Miru. Miro, ajte vi za kraj, da damo jedan zaključak svi zajedno. Kakve su žene Blaca? Jake, sposobne i uvek ideje. Da, uvek ima ideje. Ja mislim da je takav položaj, Toptički kraj, je uvek bio jak. Je li do geografije? Toptički ustanak, ja mislim da to datira odavno. A ovo vreme, pa borimo se na sve moguće načine. A imamo tako divan položaj da bi trebalo što više ljudi da dođu u naš kraj, da nas vidi i da osete tu to sve što budi ovaj uspeh u ženama i pokreće na sve. Sve iz tog kraja. Ja sam sigurna da ste ubedile ovaj dobar deo naše gledalaca danas u to. Mnogo vam hvala. Evo još kod Julijane, obećala sam da vidim šta ona to danas pravi. Julijana, evo ja ću ovako, a vi uzmite mikrofon pa nam kažite čarape, prsluci, džemperi, šta najviše volite? Ja pletem, da, sve, bilo čarape, ove kako zovu, kape i tako to. Kape, dobro, ko vas je naučio? Se to prenosi s kolena na kolena? Jeste, od mame. Od mame? Da, da. Dobro. Ti su mi u porodici uglavnom bili na to. Je li važno to da ta znanja i te neke stare veštine umemo da prenesemo i da želimo da prenesemo i za one koji tek dolaze? Trebalo bi, ali ja nemam čerke, imam sinove, nažalost, tako da ne znam. A dobro, neke snajke, pa polako. E, toliko bude. Biće, biće. Naravno da će da bude. Mnogo vam hvala, dame. Sad ćemo u jednu šetnju svi zajedno, i to muzejsku, virtuelnu. Vodimo vas do muzeja Vuka i Dositeja, naša Jovana Arsenović. Po ugledu na svetski poznate muzeje, Muzej Vuka i Dositeja u Beogradu dobio je svog audio-vizualnog vodiča kroz stalnu postavku namenjenom svim posetiocima. On je priređen zahvaljujući jako uspešnoj saradnji sa Visokom strukovnom školom za informacione tehnologije i sadržaj vodiča je dakle namenjen i svim posetiocima, ali je i na više jezika urađen, pre svega na srpskom jeziku. Imali smo u vidu i osobe sa oštećenim sluhom, tako da je urađeno i na znakovnom jeziku, na engleskom jeziku i jedan od prioritetnih jezika, možda iznenađujuće, je postao turski. Tako da postoji na turskom sa mogućnošću proširivanja, što i planiramo opet u zavisnosti od interesovanja naših posetilaca da vodič bude dostupan na još više jezika. Ovo je neka osnovna varijanta i zapravo omogućava kretanje kroz muzej i prolazak i priču o određenim eksponatima. Ivan Hana, tradicionalni način gradnje domova u Otomanskom carstvu jasno razgraničavao javno od privatnog i muško-ženskog. Ivan Hana. A kako bi muzejski sadržaj bio i dramski interpretiran, tu su umetnici Rada Đuričin, Dubravka Marković i Milan Caci Mihajlović. Mi smo trenutno u prostoriji koja se naziva Divan Hana. Nekada je ovo mesto bilo rezervisano samo za muškarce. Vidite kako su se vremena promenila. Osim novine u vidu aplikacije, memorijalni muzej posvećen dvojici velikana srpske kulture, 71. godinu postojanja obeležio je i izložbom Dositejev licej. Mi smo izložbom Dositejev licej predstavili viđenje umetnika kako su oni tokom vremena videli zgradu muzeja Vuka i Dositeja
i kroz razne njene faze kada je bila oštećena, kada je bila obnovljena. Neki među njima su veoma zanimljivi, poput radova Miće Popovića iz davne 1949. godine, kada je tek njegovo dalje umetničko formiranje i umetnička slava bila u povoju. Ti radovi se mogu pogledati u Odžakliji muzeja Vuka i Dositeja, koja je izvorno bila jedna od ekonomskih objekata ove zgrade, jer podsjetit ćemo, zgrada je namenski bila sagrađena za stanovanje jedne velike i imućne porodice koja je nastanjivala Beograd u 18. veku. Preteča Beogradskog univerziteta Dositejev lice i predstavlja i mesto gde su se prvi put sreli Vuk Karadžić i Dositej Obradović. A ako još uvek niste posetili muzej, pravo je vreme da prošetate hodnicima i upoznate se sa sadržajem koje ovo mesto čuva vekovima. Sad je vreme za Irsku. Irska, mogu tako da kažem u Šrenici. Asa Celtic i Orthodox Celts, dobar dan, dobrodošli momci. Drago mi da vas vidim u Šrenici, veliki pozdrav za sve vas. Hvala bolje da te našli. Vidi, ovo ne može bolje da bude. Do sad je emisija bila, pošto je 8. mart, u znaku žena. I sad mi ovde na sceni, ponovo su muškarci uzeli stvar u svoje ruke, nema. Šalim se dama, naravno, čestitamo praznik, ali... Vi ćete na jedan, mogu kažem, vaš praznik, mogu da kažem. Naravno, pa to jeste naš praznik u krajnjoj liniji, to jeste naš koncertni rođendan. Tako je, i to je muzika koju vi negujete i 28. put na isti datum koncert. Da li je neki bend do sada 28 puta svirao na isti dan? Proveravali smo, kod nas nije. Rolling Stones mislim da jesu, ali to je to. Moguće, ali mislim da kod njih ima više datuma vezanih, tako da nije samo jedan. Kad menjaju krvi, tako da je to. Pa to, na primjer. Šalim se moja. Dobro, šta se dešava? Šta će biti za set Patrick's Day? Pa znaš kako, St. Patrick's Day je u stvari jedna ozbiljna tradicija. Dakle, ono što taj praznik podrazumeva je jedna set lista koju moramo da ispoštujemo, jer ne bi nas pustili napolje ako ne odsviramo ono što publika želi da čuje. A s druge strane, mi ćemo naravno uvek, kao i uvek, ubaciti po neku pesmu onako iz arhive koju izvučemo iz malog mozga i onda to bude neko iznenađenje. Ali generalno, najvrednija stvar ove godine je... taj humanitarni aspekt cele priče jeste. Prosto zato što sticam okolnosti i svega što nam se dešavalo tokom svih ovih godina unazad, znaš, nekako dođeš do toga da sve to što daješ Sabine publici je jedan deo, a treba učiniti nešto drugo i van toga. Pa smo onda spojili lepo i koncert. Pusti sad mene to da kažem. Ti ljeti 17. marta, ukoliko sati gde? 17. marta, dakle u 9 sati, odnosno 21 sat, Dom omladine, velika sala Dom omladine, St. Patrick's Day po 28. put. Znam da ćete nositi nešto zeleno, ali ponesite neku igračkicu koja je ili zelena, ili ima neku nijansu zelene, i te igračke će Orthodox Celts posle toga da daruje deci bez roditelja, bez roditeljsko staranje. King of the Hill, momci. Adekvatno. Izvolite, da vas čujemo. Counting the days that all add up to much, he's spending his time with nothing left to prove.
From Dublin, 12 points goes to Blace. Dobro, u nastavku pričam sa direktorkom srednje škole Blace, Gordanom Đorđević. Dobar dan, Goco, dobar dan, dobrodošli u Šrenicu. Dobar dan. Tu su Jovan i Strahinja, dobar dan, momci. I šta vaša srednja škola radi? Koji profil đaka kod vas obrazujete? Pa srednja škola trenutno ima tri obrazovna profila: gimnazija, proizvodnja i prerada hrane i smer, odnosno obrazovni profil turizam i ugostiteljstvo. Danas se prezentujemo ovde sa smerom kuvar konobar, to se vidi iz priloženog. Oni su vam prezentovali, da kažemo, tradicionalnu srpsku trpezu. Tu je tradicionalna hrana našeg. Ali ima modernih stvari, rekao. Kraja. Ima malo modernih, ali je više tu tradicionalno, znači da kažem. Koliko đaka ima, su dobri đaci? Trenutno imamo 294 đaka u 12 odeljenja. Đaci su nam dobri. Pre svega su dobra deca, iskreno sam kažem. To je prava stvar. To je prava stvar. Ovi momci su danas za sve dame u ovoj emisiji čestitali 8. mart kao i vama na sledeći način. Šta su sve napravili? Ovo je znači tradicionalna hrana za vaš kraj, karakteristična, tako? Karakteristična za naš kraj, ali čini mi se i za čitavu Srbiju. Ono što je karakteristično za naš kraj jeste suva šljiva. Učenici naše škole danas vam prezentuju meni, uglavnom sa suvom šljivom. Znači tu su kanapeji sa suvom šljivom, ovi rolatići sa slaninom i suvom šljivom. To je mnogo lepo, ovako lepo izgleda. Kolači sa suvim šljivama. Su svi, ali... U dobroj meri, a? U dobroj meri, naravno. Je li ovo pita sa šljivom ili... Ovo je naša, da kažem, tradicionalna sukana pita sa sukana sirom. Sukana pita sa sirom. Projice. Projice. Ovde imamo rum... Kolačiće, malice. Ono su čupavci, da znam ja. Čupavci, ružice, breskvice. Ono sve što sam nudio doktoru. Pita sa jabukama i orasima. Dobro. I jedan... I jedan prebranac. On se jede na kraju ovdje, tako? Tradicijalno, na kraju, naravno. Ne na početku, ako gledamo da imamo dosta toga slatka. Da. Prava stvar. Hvala vam što ste bili danas sa nama. I da, ovo je jež, ali od ježa se ne beži. Da. On se, to jež da želite da vas ubode. Jedino on, možemo reći, ne pripada toj tradicionalnih hrani. To je novo. On je više dekorativno. Mnogo je lep jež. Mnogo je lep jež. Hvala vam puno. Pozdravite vaše đake, profesore i celu ekipu. Ana, izvoli. Aca Đorđević pored mene, direktor kulturnog centra Rade Drajinac. I malo čas smo pričali o danima šljive, Aco, ali jednako manifestacija koja je brend Blace Blačačkog kraja, svakako Blace Drajincu, čuveni pesnik, pripovedač, eseista. Kako ga se sećate u vašem kraju? Prvo da kažem da je kulturni centar Drajinac u Blacu nosilac svih kulturnih događaja u Blacu. Od pozorišnih predstava, filmskih projekcija, književnih večeri do likovnih kolonija i tako dalje. Ali za Blace najznačajnija manifestacija je posvećena pesniku, eseisti, novinaru Radu Drajincu. Odnosno, njegovo pravo ime je Radojko Jovanović. Svake godine u oktobru mesecu u njegovom rodnom kraju, ispred njegove rodne kuće, u jednom danu sa učenicima osnovne i srednje škole i poznatim pesnicima iz Srbije se obeležava taj dan, odnosno Blace Drajincu, sa njegovim poznatim pesmama. Znači, tog dana se recituju Drajinčeve pesme. Pomenuli ste, Aco, njegovu rodnu kuću, selo Trbunje, i moram da vas pitam, plan vam je da je obnovite, da se još bolje sećate. Tako je, pošto je kuća u kojoj je rođen Rade Drajinac, postoji dan danas, međutim, pošto je stara više od jednog veka, ove godine smo konkurisali kod Ministarstva kulture da nam pomognu da restoriramo ovu kuću i obnovimo je i tako nastavimo to sećanje na našeg najvećeg pesnika, ne samo u Blacu, nego u Toplici. Evo, držimo vam pesnicu ime cele ekipe Šarenice da to tako bude. Hvala vam puno. Mira Aleksić, još jednom, šta će mi šalvar? Šta će mi šalvare, šta će mi dajre, šta će mi šalvare, šta će mi dajre? Nemam ni šalvare, nemam ni dajre, nemam ni crne kose, ni duge noge bose. Šta će mi šalvare, šta će mi dajre, šta će mi crne kose i duge noge bose? To što može srce moje, ma to može retko koje. To što može srce moje, ma to može retko koje. To što može srce moje, ma to može retko koje.
može redko koje. Šta će mi šalvare, šta će mi dajre, šta će mi crne kose i duge noge bose. Šta će mi šalvare, šta će mi dajre, šta će mi crne kose i duge noge bose. Nastavku ćemo da pričamo malo o sportu. Rekli smo Blace kako ima dobre, jake žene, preduzetnice. Rekli smo da ima dobre muzike, dobre hrane, ali ima i dobro malo futbola, verovat ćete ili ne. Matija Orošević, sa mnom, dobar dan. Matija, dobrodošao. Mali futbol u ekspanziji, čini mi se, pa tako i kod tebe. Ti si član kog futbolskog kluba? Član sam kluba Jastrebac u Blacu. Dobro. Već 2 godine treniram mali futbol. Toliko igraš mali futbol? Koliko si trenirao onaj, da ga kažem, veliki futbol? Pa sigurno 5 godina i više. Ti imaš 17 godina, tako? I član si koja reprezentacija naša? Do 19 godina, mlade reprezentacije do 19 godina. Srbije? Srbije. Bravo. Rekao si mi da je razlika, znam da postoji razlika i u lopti, u golovima, broju igrača. Ja pitah naivno, a koju poziciju igraš? A ti mi objasni sad i kao našim gledalcima, šta se to u malom futbolu igra? Pa u malom futbolu se igra svaka pozicija, i odbrana, i napad, i... Svi sve? Sve. Osim golmana? A neki put i on dođu na... A ne, baš, ali... Dešava se, dobro. Jesi pratio ono prvenstvo kada je bilo kod nas u Srbiji? Jesam, naravno. Jesi tada i rešio da počneš sa malim futbolom ili šta se desilo? Prilike jest. Od prilike od tada svidjeli mi se svi potezi, driblinzi, brza igra, dobre reakcije i prepoznavanje brze igre. I reci mi, drugari kad te zovu kad igraju futbol posle škole ili nečega, zovu i tebe, a? Pa ponekad. Ne su mi profesionalca da mešaju. Šta vas očekuje, planovi neki, šta ima, šta se dešava? Pa 2021. su kvalifikacije za evropsko prvenstvo do 19 godina i nadamo se sada spremamo za tu kvalifikaciju i nadamo se dobrim rezultatima. Hvala ti, pozdravi tvoje drugare u klubu, pozdravi tvoje drugare u reprezentaciji. Ana, rekli smo Blace. 3 miliona stabala šljive. Opštine šljive, tako kažu. Ivane, sad je vreme da posle razgovora sa ovim divnim i jakim damama mi pričamo o tome da nisu samo žene jake i sposobne u Blacu, takvi su i muškarci. Ivan, inače, asistent na Građevinskom fakultetu u Nišu, a prošle godine pamtit će vas ovaj dan i šljive. Je li to bila nagrada za najbolju rakiju? Pa tako je. Ja, bavljenje naukom mene nije sprečilo da nastavim više decenijsku tradiciju u proizvodnju vrhunskih rakija.
koju je već mnogo puta do sada prepoznao i pozitivno cenio žiri sa Beogradskog poljoprivrednog fakulteta. Ali lako je kad je ovaj toliko šljive i kad tako je tako dobra. Tako je, tako je. Inače, napomenuo bih da celokupno voće za proizvodnju rakisovih šljiva mi proizvodimo na našem gazdinstvu, na površini. Znači i gajanje i prerada i sušenje. Sve je zastupljeno, blaci ima mnogo sušara. Proizvodimo, kako bih mi nazvali, crno-zlato koje nalazi svoj siguran plasman u sve zemlje Evrope i sveta. Kako ste spojili građevinu i ljubav prema šljivi? Pa to je, kako bih rekao, neka tradicija porodična, pošto je dede bio građevinac i bavio se voćarstvom, onda sam ja nastavio tu tradiciju i sve se može postići, bitna je samo dobra organizacija i dobra volja za sve ono što se radi u životu. U Blacu je Srbija bukvalno među šljivama, ja? Tako je, možemo slobodno reći da je Blace svetski lider po broju stabala šljiva i po proizvodnji šljiva s razmerom veličini opštine i broju stanovnika. Ove, kad su svadbe u Blacu, Ivane, se pije samo rakija ili sme da se pije još nešto? Prvenstveno se pije rakija, pije se i vino, pošto je Blace, odnosno Toplica, poznata i po zasadima grožđa. Proizvodi se i vrhunsko vino, ali pre svega... Ali se nazdravlja rakija. Tako je. Rakija je... Mnogo vam hvala, pozdravite ovaj ostatak. A ovo za svadbu nije slučajno. Bliži se maj, bliži se kolektivno venčanje, naravno šarenica, uz parove na kolektivnoj svadbi ili svadbi iz mašte. Pozivamo vas da se prijavite. Tradicionalna manifestacija Kolektivno venčanje i ovog 24. maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije, koji će svoje sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečani jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Prijave za venčanje i snova na broj telefona 0677707070. Jeste osim marta, ali šta bi damama uz cveće mogli da poklonimo? Može nešto slatko? Naprimjer, čokoladu. Divan poklon. I divan poklon i divan muzej. Muzej čokolade. Dobila ga i Srbije po ugledu na druge evropske zemlje. Malo o istoriji, malo o slatkoći, o kakavu. Naša Milica Marković. Sad si saznala o čokoladi danas ovdje? Saznala sam kako su, da je Kristofer Kolumbo otkrio Ameriku. A o čokoladi šta si saznala? Kristofer Kolumbo je prvi koji je došao u susret sa kakaom u Južnoj Americi. Naziv čokolade kakav danas poznajemo potiče još iz vremena Maja i Inka, koji su pre 4000 godina kakao napitak nazivali gorka voda ili čokolatl. A starosedeoci Južne Amerike imali su i posebno božanstvo koje su dodijelili kakao da ga čuva od zlih sila. Čak su imali i obrede neke koje su sa njim vršili i dosta je bio cenjen kod njih. Toliko da ste za 10 zrna kakao mogli da dobijete ćurku, recimo. I bio je vredniji od zlata u tom trenutku. Kao što smo na početku čuli od najmlađih posetilaca, kakao dolazi u Evropu u vreme Kristofera Kolumba, iako je on sam dugo zaobilazio taj neobični napitak. Njegov general, Hernan Cortez, u stvari je često išao na prijeme kod Aztečkog kralja Montezume i vidio je da on to nešto mnogo dobro pije i da ga pije dosta. I on ga je probao, u prvom trenutku mu se nije dopao, ali je pomislio hajde da ponesem ovo kući. I on tako dolazi u Španiju. Najzaslužniji za istoriju kakaoa i čokolade na podneblju Evrope je španski kralj Filip II, koji je prvi imao dodir sa kakao napitkom, a nakon njega je njegova unuka Ana, koja je bila udata za francuskog kralja Luja XIII, prenela ovu naviku na svoj dvor, gde su dolazili plemići iz drugih država i tako se kakao proširio po celoj Evropi. Prva tabla čokolade, smatra se, nastala je 1847. godine u Engleskoj, a onda, posle mnogo godina, uz razna unapređenja, stigla je i u Srbiju. Naša prva čokolada, naš veliki ponos, je proizveo Konstantin Šonda iz cincerske porodice. Oni su došli iz grčkog mesta Klisure. Prva čokolada se zvala Olga i ona je napravljena 1902. godine. Konstantin Šonda imao petoro dece, njegova ćerka se zvala Olga, nažalost prerano je preminula i čokolada je po njoj dobila ime.
Koliko je vrednost čokolada nekada imala, govori činjenica da je upravo Šondina čokolada čuvana i pakovana u ovakvim kutijama. Proces proizvodnje čokolade je jedan od najzahtevnijih u proizvodnji hrane. Od skidanja ploda sa grane, preko fermentacije koja se traje od 2 do 10 dana, do odvajanja zrna i pulpe, sušenja, pečenja, mlevenja. Ono čuveno kvrc što imamo u čokoladi, to se dobija končiranjem, izlivanjem. Koja vam je omiljena čokolada inače? Kako volite? Bela čokolada. Bela, mlečna. Mlečna. Tebi? Mlečna. Mlečna. A šta kažu? Ja volim mlečnu. I ti voliš mlečnu. Pri presovanju dobijamo puter koji se odvaja i ostaje zrno koje se melje i dobijamo prah. Bela čokolada se pravi samo od tog putera koji je izašao iz zrna. I to je moja omiljena čokolada, mada ne bi trebali da je zovemo čokolada, jer kasnije se u kakao puter dodaje kakao prah i tako nastaje prava čokolada. U nastavku Šljenice pričamo malo o džezu. I sa nama su sada Tihomir Jakšić, producent Big Benda Radio Televizije Srbije. Dobar dan, Tiho, dobrodošli. I Vuk Žug iz direktora sektora za kulturu Sava Centra. Dobar dan, Vuče, dobrodošli. Dobar dan. Džezan je na sceni. Vuče, jedna gde je vama kravata? Vuče, vi nemate džez kravatu. Nemam džez kravatu, ali nadam se da će dobiti od dragih prijatelja i kolega. Da, ja sam zaista veliki poštovalac i ljubitelj džeza od najmlađih dana. Vaspitavao se na džez festivalu, u gimnaziji završavao jutro u dancing dvorani Doma omladine posle nastupa velikana džeza 70 godina. Ovo je prilike, dobro jutro, dobar dan, džezari. Ajde, kad ste krenuli, Vuče, recite šta je povod, šta ćemo da čujemo. Zaista veličanstveno. Kupljanje tri velika big benda, znači big benda Radio Televizije Slovenije, Radio Televizije Srbije i džez velikog orkestra Hrvatske Radio Televizije. To je zaista neverovatna pojava u istoriji džez muzike. Desila se jednom 1989. godine, znači ne kod nas, nego u istoriji džez muzike u Sava centru. Evo ponovo te divne prilike da se u džez istoriji da doprinos afirmaciji pravih i trajnih kulturnih i muzičkih vrednosti, da se tri velika benda okupe na jedan divan način iz regiona, da daju doprinos afirmaciji kulturne saradnje u našem regionu, afirmaciji prave muzike, za koju je zaista za ovu priliku komponovana i nova muzika, reći će više o tome Tića, a daće se i omaž velikanima džez muzike na jedan divan, muzički zaista fantastičan. Na jedan džez način. A mi smo ponosni, ja moram da kažem, u Sava centru, što će se to desiti na velikoj sceni Sava centra, koja je upravo prava za ovakvu priliku. I s druge strane čestitam Big Bandu Radio Televizije Srbije. On je ta vatra koja neguje, afirmiše džez na našim prostorima. Ovo je divan povod. Tihomir, jedan džez poduhvat, jel možemo tako da kažemo, kako sa tim džambo big bandom? Znate šta, ja kao Seda Brada iz orkestra, ja sam učestvovao na tom prvom, kao mladi klinac, na tom prvom džambo koncertu 1989. I to je bio jedinstven slučaj u istoriji džeza. Bilo je dva big benda, Basie, Ellington, bilo je spajanje tako za posebne projekte, ali prva tri profesionalna big benda u istoriji džeza su u Sava centru 89. godine nastupili zajedno. I evo sad posle 31. godinu nalazimo se opet, ja moram da dopunim, da kažem, da smo se našli pre dve godine zahvaljujući divnim ljudima iz Novog Sada koji su na Slavljeničkom Novosadskom džez festivalu, kad su imali veliku godišnicu, spojili nas ponovo. Inače, između nas je bila dugo priča, jer se ljudi, muzičari se znaju, neko je studirao zajedno u Gracu, neko je negde svirao u Austriji, tako znaju se ljudi i ta ideja dugo traje i dugo se priča o tome, naravno prošle su one strašne godine, ali ljudi su se viđali, svirali se i na kraju smo uspeli da se spojimo i to je bilo dirljivo i lepo i muzički moćno da se nađemo pre dve godine u Novom Sadu i onda je naravno nastala nova ideja da ponovo ponovimo džambo turneju. Tako da smo mi tačno za nedelju dana, 15. marta, smo u Sava centru, a 2-3 dana pre toga smo prvo u Zagrebu, a onda u Ljubljani. Bravo. Mnogo hvala. Ja bih da kažem da vam kažem samo detalja da ne otkrivam mnogo. Mnogo. Mi ćemo dati omaž Duke Ellingtonu,
jednom od najvećih imena big band muzike u istoriji džeza i predstavit ćemo njegovo stvaralaštvo sa nekoliko kompozicija. Orkestri će svirati sami da predstave sa ponekom kompozicijom sebe, ali naravno pisane su posebno numere za ovaj džambo poduhvat, tako da će tri big benda svirati nekoliko kompozicija zajedno. To će moćno da zvuči. I ne, to će biti da, zaista veliki za poklonike doživljaj prave muzike, zaista veličanstven. To je prava džez poslastica i pozivam sve koji vole džez i koji vole da uživaju u tom big band zvuku, da dođu i da uživaju na našoj koncertu. Vidimo se u Sava 15. centru. Hvala, naravno, Sava centar. Sava centar. Red džeza, red dobre muzike. Valentina Radenković, Zvezda tera mesec. Inače, Valentina pobedila na takmičenju prvi ton u Rakovici. Živi u Norveškoj i peva tradicionalnu muziku iz Sredalinke. Sad ćemo da uživamo uz naš narodni ansambol pod upravom Siniša Vičetivića. Valentina, izvolite. Naravno našem narodnom ansamblu. Andrej Šepetkovski i Mladen Sovelj stigli do Šarenice, nošeni dahom južnog vetra. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, dobro. Kad ćeš ti da se vratiš iz Južne Amerike? Vraćam se za dve epizode, čini mi se. Počinje put. U kojoj košulji? U onoj isto, košulju ne menjam, to je tako praktično. To je tako jedna genijalna košulja. Košulja na kojoj se slika to vreme. Mislim, to je to naše vreme. Sve što vidimo u južnom vetru je to što vidimo na ulici, svakodnevnom životu. To jest. Jeste, samo pitanje kako ćemo da se odnosimo prema tome. Mislim, i kako će poruku da ostavi ceo ovaj serijel i svi ti naši likovi. Čini mi se... A ostavlja? Pa, da. Da, tu je sad ono, ta večita dilema. Ja sad neću odmah u ove ozbiljne teme. Pitajte nešto Mladena, pa ću da se vratim na... A on je ozbiljan, jel? Hoću da dodam da je rano za procenu. Dakle, ovo je naravno da ideja da cela ova serija na svom kraju bude lekovita, zar ne? To je da ima neku poruku koja je konstruktivna, a ne destruktivna. I već se naslučuje, čini mi se. Tako da rano je da se sudi. Jeste, već se naslučuje, bez obzira na to koliko je zavodljivo. Evo, sad je malo pre rekao si kako je dobra njegova scena. Da, i tvoja prvo ono sa avionom na početku i njegova sad sa Bikovićem u ovoj poslednji epizodi. Mislim, meni ste ostavili vas dvojica najjači utisak za sada, moram priznati. Ove smo navikli, ali ostaće da znate, ostaće mnoge rečenice iz ove serije. Kao Miki kad je rekao koliko će Srpčića da mi rodi, što sad bez klinci. Ostaće mnogo dijaloga tu. Ali, kažem, vi ste mi ostavili ovako upečatljive uloge. Ljudi, ono se dopalo ovo do kraja, vi ste to gledali, niste i da gledate sebe uopšte na ekranu.
ili ne? A? Iskreno. Da, mislim, sad u okviru televizije, da, gledam ove epizode, pratim. A gledaš, znači, na kraju. Ali ništa dalje, ne znam, ja sad imam ideju o tome u odnosu na ono što smo snimali, nisam gledao materijal do sada. Znaš šta, gubilo tvoj kolega, kaže, ne volim da gledam sebe, uvijek nađem neku manu. Pa, naravno, naravno, mislim, to nije zgodno, uopšte, to je vrlo nezgodna platforma gledati sebe. Ali je lepo kad se prizna, jel, da, pa lakše. Pa da, ali je to tako i konstruktivno, možda nešto iz toga i da se nauči. U tom smislu volim da pogledam pa da vidim. To uopšte blizu onoga kako je u mojoj glavi bilo. Andrej, kaže Slobodan, ovaj gomila kolega, gomila dobrih kolega, vrhunski glumac. Jeste, gomila. Svi smo tu, ima nas gomila. Da kažem malo, bate Demandov. Svi su pričali tako na setu. Pa to, pa nevjerovatno, taj južnjački nekako ono, uze pod kožu i onda svi pričaju tako kao ja, na koga kazao i zafakavaju se, pa te. Tako je, pa te, nisam te razumeo. Nisam te dobro razumeo, pa sam šta rekao, pa te. Da, tu sam imao jednu anegdotu s nekim rediteljem pozorišnim, kada nešto ne ide komedija, samo iza scene se čuje južnije, južnije, i onda kao idemo, akcenat se u toku predstave prebacuje na jug i publika počinje da se smeje. Ne, ali sad, bez afrikancije, dakle, mislim da su svi ti likovi onako koloritni, jaki, negde su ih ljudi videli, nismo olako pristupili njima i mislim da će dobro da pokažu pogubnost bavljenja različitim načinima kriminala i uzimanja droga. Eto, duboko verujem. Doktor Andrej Šepitkovski. Vidi, tvoja scena, Mladene, sad u kolima ono sa Bikovićem. Da. I ono podsjećanje na vašu mladost. Ja priznam, kažem ti, ostao sam zapanjen. Dobro, da, mislim, mladosti mogu biti različite. Ti si mi iznenadio, da ti kažem, ti si mi iznenadio vrlo prijatno to. To odigrano meni vrhunski. Hvala. Evo, Šepi... Nije, rekao sam ti za tvoju ulogu isto, ali priznaj ti da sam ostao zapanjen. Hvala, jeste malo pomerena cela ta uloga, pa onda verovatno samim tim već. Mislim, ti nisi pomeren, nismo tog želeli da ti kažem. Ti si jedan dečko koji je skroz na mesnu. Slobodan je želeo ti kaže da si vrhunski odigrao. Da, hvala, ali ja ne umem baš očigledno najkvalitetnije da primim. Ni ja da dam komplimenta, ni ti da primiš komplimenta. To je u redu, aplauz za to. A neka pogledaju ljudi, neka pogledaju pa će vidjeti o čemu se radi. Znači, bilo bi dobro što Andrej kaže da cijela ta neka generacija koja se prepoznaje, to razlikuje, da i ne, dobro i loše. Mislim da će biti više nego jasno. Jel tako? Do kraja serije, da. Ali vrati, ti će stigneš do prvog. Pa ću stignem, ali ne smijem da otkrivam više ništa, pustim me sad, ajde. Da, ali važno je izdvojiti samo da se zna da ovo nije propagandni materijal, ni jednog oblika, mislim u tom smislu kriminala ili bilo čega što je u tom smeru možda da usmeri život. Kao što su čizmači bili, na primjer. Tako je. Ne, nego mislim da je važno to naglasiti, zato što ne bih želeo da bilo ko mlađa ili starija publika posumnja, da se mi ovdje bavimo. Naravno, šalimo se. Da mi ovdje kroz neke šarmantne uvijutke pokušavamo da proturimo. Amnestirate bilo što. Vrlo je zavodljivo, to je vrlo zavodljivo i šarmantno negde. I onda te to povuče kao, jao, što je interes, pa život na ivici, puna velikove. Da, glumci vole da igraju takve likove baš zato što su zavodljivi, inteligentni, ali ako ne prožive svu tu muku tih likova već ovde i sada, ne na samom kraju kada stradaju neminovno, nego bukvalno da prožive tu muku takvog života, onda je džabe lovorike za dobru ulogu, jer se šalje loša poruka. Zapravo, svako sagrešenje, eto, od doktora sam prešao na, jel? Doktora teologije. Propoved. Šepi, može ovako kreći. Andrej iznenadio. Svako sagrešenje. Zapravo, nije nas mladeni. Ali svako sagrešenje je bumerang koji se vraća u glavu ovom koga je bacio. Tako da se oni sami muče već sada i ovde. Mislim, kada rade takve stvari. Eto, to je. Boga mi, mislim da ste zainteresirali publiku i previše. I da vam kažem, najgledanija serija tog dana, ja mislim i nedeljno. Svaka epizoda, vodite računa, gledaju vas mnoge oči. I večera se gledamo. Da, hoćemo da zainteresujemo. Pa hoćemo. Hvala vam, momci, što ste bili danas sa nama. Hvala puno. Jedan insert u susret večerašnjoj novoj epizodi Južnog vetra, naravno.
Mirko. Come stai? Come sono? Proprio così come dice la corte in Italia. È così che sono. Ma dite che è andato un po', dicevo, no? Cesare, grazie di essere venuto così in fretta. So che sei occupato. Quando sarà tra i compagni miei, sa da fermare tutte cose. A questo proposito, salute. Salute. Fammi sentire, Mirko. Come ne posso aiutare? Meglio chieda come posso aiutare io Ad per una piccola percentuale. Mannaggia, guarda tu, non cagna mai, meglio. Ti ricordi l'ultima volta mi si costata 10.000 marche? Ti ricordi? Quelle poche 10.000. Ah, sì? Erano pochi. Ah. Ho accettato di farlo solo perché mi eri simpatico. Ah, sì? Dai, dimmi per favore, chi porterebbe in macchina dal nord? Della Germania a sud della Italia è fuggitivo, hai cercato dell'Europa e nella bara. Lasciami stare, ne valeva la pena. Tutti sanno a chi ho salvato, Cesare Lucardi. A Mirko Radonjić. Mirko Radonjić. I polako, stigli smo do kraja. Da, dame, još jednom srećan praznik. Šta je ovo? Pa liči na čuvarku. Liči na, da čuvamo ovu našu kuću. Da čuvaš našu kuću Šrenjac. Nego šta? Da, i nadalje. Kao prava domaćica i prave domaćine. Tako je. Kraj ove nedeljne Šarenice, folklorni ansambl Drainac i igre iz okoline Leskovca. Može? Ćao. Prijetan dan. Vikenda.